Uzeo sam mančićkine ukljete štapiće koje ću koristiti danas u istraživanju napuštenog dvorca porodice Špicer. Mnogo me zanimalo kako ovi štapići izgledaju uživo. Ima i neko pismo tu. Dragi Miloše, šaljem ti ukljete štapiće za prizivanje duhova, možda si sada sumnjičav, ali budi spreman na sva iznenađenja i još nešto. Pazi kako ih koristiš. Ja sad ne kontam, ljudi, da li ovi štapići imaju neki način kako se koriste ili... E, gdje si, Ančićka Miloše? Sad sam otvorio ovu kutiju sa štapićima i kao pročitao sam tvoju poruku i šta ti znači ovo kao pazi kako ih koristiš. Držiš štapiće u šakama, znači jedan štapić u jednu ruku, drugi u drugu, kada Dobra. Ti se oni ukrste, znači postavit ćeš bilo koje pitanje, sada bukvalno pazi kako ćeš pitanje da postaviš, zato što može da bude jako scary u slučaju da se desi da nešto i neko bude tamo. Jako budi oprezno kako ih koristiš, zato što može da bude baš onako scary. Koliko jezivo ovo izgleda dok držite u ruci. Osjećam se kao Ančićka bukvalno sada. Pišite mi u komentaru šta da pitam porodicu Špicer kada dođem da istražujem dvorac.